Tu moram ovako, pa prebi tako tu. Ajmo, priđi sad. Nema veze. Stadević i Mihajlo isto. I ove što je izveo loptu. I ove što je izveo loptu i oni Mihajlo. Da, da, Stadević. Tri Mihajlo ima. On samo odrekne Mihajlo i sva trojica trče. Opa, Fićo! Mičel, Mičel! A mesta je, kad krene vrtešku, daš? Za sve pare. Šefić kod pertla. Bravo, Reli za procenu. Kako je, Reli? Možda i nije, možda se povuk. Dajte loptu koji je najbliži. Evo je ovdje. Evo ti je ova. Opa! Aj, Maki. Thank you.
Bravo. Sjajno. Sjajno, bravo momci. Daj na drugu. Bravo, Slade. Sada ima štanjica, kad si po njega na trenaciju, što ti kažeš. Opa! Ajmo Luka. Bupnije. Bupnije. Tako je. Je li ovo peti? Se računa ovaj veliki. Se računa ovaj veliki. Bravo, Fičko, legendo.
Stoji im mnogo blizu. Zašto žuti ide mu stoji baš? Šta je sad sviđa? Pa, po logici stvari da. Što kažem, vjerojatno ćemo ići igrati sljedeće. Da. Mislim na svaka dva da nema pauze. Znaš? Bravo! Da. Mislim da ne. Sudija, sudija! Leži igrat, sudija! Stani. Trenistom smo. Još 21. Thank you.
Evo ga. Evo ga. Promašio, skočio. Padni. Tako je, faul. Mičko pao, što je? Ja ulazim. Ajmo, stiže. Da, da. Isti tata. Bravo, Mičko. Ajde, Mičko. Nije lepo izve auto. Nepravilno. Više voli futbol od proslava. Više voliš futbol od proslava. Da. Upa! Evo ga! Evo ga! Bravo! Bravo! Bravo!
Fito je mali. Tako je, bravo. Kaj stiskavac? Ajmo Mikele. Ajmo Mikele. Polako. Bravo golmane. Bravo. Ti Mikele, mamu mu bezobrazno. Spoljno. Nije vidio tamo Aleksića, Aleksić mi bio u boljoj poziciji. Bravo, Maloviću. Šibe! Ja je Mika, ne bio on. Bio je opcija drugi. Kao da je ranije krenuo. Bravo, Čara, bravo! Bravo! Ajde, vranim se pa šeće. Sada. Stiže. Ametan falo, bravo. To je Dule. Ili Malović ono prvo, Malović.
Dani. Ne vidim ga, što je za Manu. Ajmo mi kick. Bravo, gole! Neki statistički... Statistika, bre! Još 2-3. Da. Dobro. Slavu. Nema opcije. Igraj! Nema! Osto igrač gore! Osto igrač! Bravo, Miki, nema veze, ajmo! Nije. Možeš jedna asistencija. Skorni. A? Četiri, prvo mi jedno drugo. Uf. Uf. Zađi, Miko! Napusti ga. Umrtvo povalo. Izađi iz opsajda. Čele, samo malo lakšu. Ne može baš sve tim. Bravo, Kovo. Nema ni žutog za ovo. Thank you.
Ko je? Opet Mika. Molim, molim. Hek trik, a? Tri, tri, dve asistencije. Da, da. Evo je. Publika, javi se. Čekaj, čekaj, čekaj. Aj, ponov. Publika. Ale, ale.